7. novembar, 21 čas. Gazela je ponovo spremna za saobraćaj. Saobraćajni znaci su upravo uklonjeni. Završeno je asfaltiranje i obeležavanje. Upravo prelazimo renoviranim mostom Gazela. Ovo je mala piratska istorija. Evo nas na pazarskoj strani Gazela. Saobraćajni znaci i ovi čunjevi su pomereni levo i desno. Ovo je pazarska strana prema vodovodu. Eno ga, prvi automobil. Upravo će proći prvi automobil. Upravo ide prvi automobil. Gazela radi. Neka se sreća. Šefe, dobroveče. Dobroveče. Gotovo, otvoren most. Gotovo. 21. 0,5. 0,5, neko vam je sa srećom. Hvala. Svaka čast. Gotovo? Gotovo. Evo prvi automobil. Šibaj. Otvoreno. Otvoreno može. Vi ste prvi koji prolazite. Evo ga još jedan. Može. Samo se prvi pamti, svi ostali su drugi. Evo ga, Gazela. Otvorena za saobraćaj. 7. novembar, 21 i 15. Može, može. A evo još jedan. Može, može. Ide. Evo ga još jedan.